shit. Here we go again. Dobrodošli u još jednu epizodu vašeg omiljenog podcasta The Dead Show. Neko puta mene, moj neizostavni kolega, izopačeni gospodin iz Subotice, Marko Klau! A preko puta mene, gospodin koji je došao direkt iz budućnosti, Aleksandar Popiro! Te si mađa. Kolega, evo te. Ej, ne vidimo se neko vreme, baš mi ono... Nije to isto kad se gledamo preko ono... E, čuti, ne bi, ne, mislim da ne bi bilo toliko dobro i da se viđemo, brate, baš svaki dan. A nije, brate, ja sam suviše toksičan za tvoje društvo. To ti kaže, neka, bolje ovako malo, brate, napravimo malo pauzu, uželimo se, razumeš, i komunikacije, i druženje, i svega. Ma, šta ima, Burazaru, šta se dešava, brate, po toj subaji tvojoj, brate? Ba, apsolutno ništa. Ah, sad je stigla jesen, krenula kiša, tako da ono, a znaš da smo mi svi napravljeni od šećera, tako da niko ne izlazi nigde, svi sedimo u kućama, ono, čak se razmišljam da li dodam na posao ili ne, pošto možda, znaš, ono, pokisne. Da se istopiš, ne do Boga. Da. Brate, ovde po Novom Sadu, pravo ti kažem, ne jebu ljudi, brate, kišu. To je, pa ja imam osjećaj, Buraz, da više ljudi ima napolju, brate, kad pada kiša, o saobraćaju nećemo. O, ne. O saobraćaju nećemo. Pazi, došao sam iz Kladova, Buraz. Bio sam u Kladovu kad, ono, pre 2-3 vikenda i kao stižemo, brate, u centar, Buraz, bombu da baciš u centar Kladova, ne bi ubio nikog, bacio bi pare. Bukvalno bi bacio pare na tu bombu. Znači, ali ovdje takav saobraćaj. Svaki put kad te vidim, imaš sve više sedih dlaka i znam da je to zbog saobraćaja. Tako je, Buraz. To mi je jedina muka u životu. Ako je to jedina muka, neko ostane na tome. Da. A inače, šta ima kod tebe, brate? Pa bre, šta ti kažem, spremamo se za tu konvenciju u Rijeci koju svi jedva čekamo. Da, uzeli smo taj veliki štand, bit će nas koliko, 40 na štandu, brate. Ma, bit će pola konvencije naša. Bukvalno pola konvencije, brate, je naš štand, brate, fazon. Tako da kažem ti, spremam se za to, finiširam, brate, dizajn. Znaš, ono, uradio sam ga još pre 2-3 meseca, ali što duže stoji, to me više tera, brate. Znaš, ono, svaki put kad uđem, kao, ma čekaj, brate, aj da promenimo poziciju sa noge na ruku, brate. Da, bukvalo, ili ne, kao, ajmo tematiku skroz na mene. Ne, šalim se, radit ću Stranger Things, brate. Nice. Da, baš sam ovaj... Tamo ima materijala, brate. Tako je, baš ima materijala, pravo ti kažem, gledao sam, brate, seriju i to mi se javio Burazer. Znači, bukvalno kad su oni objavili... prvu najavu konvencije, javlja mi se momak iz Hrvatske, koga sam već tetovirao u Rijeci pre par godina, isto na konvenciji, i kao, pozdrav Buraz, da li dolaziš kao u Rijeku ove godine, ja kao da, i on kaže, jel hoćeš kao da radim, ja kažem, Buraz, znaš da hoću, ali znaš i da mora da bude neko ludilo, ne radimo neki prosek. Može, brate, ja sam se taman izložio, brate, tu na neke serije, rekao, nemoj da pričaš vrh, rekao, koje serije, i čekam ga, a ja, nije prošlo 3 dana od kad sam završio, brate, Stranger Things, i on kaže, pa imam kao 2 na umu, kao prva je The Witcher. Okej, i to je dobro. Koga sam krenuo da gledam i nešto... Niti držalo pažnju. Nije mi držalo pažnju. Gledao sam 4-5 epizoda. To je više za mene, to je ono fantasy varijanta skroz. Nisam se oduševio, pravo ti kažem. I ovo je fantasy, ali mi je zanimljivija priča. Ovde mi nešto nije mi držalo pažnju, što ti kažeš. Rekao, a druga? Kaže, Stranger Things, rekao. Planete su se namestile. Say no more, to je to, Buraz, prodato. Razumeš, bukvalno sam uradio čoveku dizajn. Ako ne, isto večer, brate. I kažem ti, ono, imao sam lufta 2-3 meseca i stalno čačkam po nešto, pipkam nešto, tako da od danas do same konvencije kontaktno će se promeniti još 3 puta minimum. Ali dobro, na što je bitno? Bitno je da je taj klijent znao šta hoće i našo je artista. Ali ako vi ne znate
šta hoćete, a znate da hoće da se tetovirate, možete da odete na justonemore.tattoo. To je platforma gde namještujemo lepo po filterima da nađete koji stil hoćete, koji grad hoćete i kojeg artista hoćete. Nikad lakše nije bilo naći pravog artista za vas. Neverovatan si lik, brate. A i plus, pored toga, imaju jako dobrih tema da vas obrazuju u vezi tetoviranja, na primjer kao infekcije, na primjer kao zašto ova krema služi za ovo, bli bla blu. Tako je, baš tako je. Razno razne korisne savete, informacije imaju i na profilu, znači sajt im služi za pretragu tatu artista, a na samoj stranici, znači Just One More na Instagramu, daju u tim postovima razne neke korisne informacije koje vredi baciti pogled. Naravno. Htio sam da kažem da si me, bukvalno ja ne znam, brate, ja sam ponosan što imam, brate, ovakvog. Pa ja sam gospodar Segveja, brate. Znači, bude se, moguće da je, meni je sad ovo, da sam gledalac, ja bi bio u fazonu, pa da, oni su ovo pripremili, ali vidi ti kako je on iz ove teme izašao sad u reklamiranje sponzora, ja bih rekao da je ovo, brate, planirano. Znači, tako ti to spontano uletiš, ja nemam reći. Brate, ja nisam ni planirao šta da obučem danas, a kamo li, šta ću da kažem? Mnogo si ozbiljna glava, to moram da ti kažem, znači, baš nemam reći, brate, za tvoje... A kad smo kod ozbiljnih glava? Kad smo kod ozbiljnih glava? Hoćemo da uvedemo... Mogli bi da uvedemo današnjeg gosta, koji je ovako jedan veoma zanimljiv sagovornik, jedan artist koji može da odgovori na više stilova. Koji raznovrsni. Tako je, baš raznovrsno kod nje, rećemo kod nje na profilu, da, možemo slobodno da kažemo kod nje, znači naša koleginica radi raznorazne stilove, video sam tamo i neke mandale, i neke dotwork, linework, Japanese, mangu, bukvalno, devojka radi sve, mislim da je vreme lagano da je uvedemo. Koleginica iz Tattoo Studija, Smiling iz Beograda. Otko ti je? Pa ne ti, koleginice, ti si bila već. Da. Molim te. Feline Tattoo! Yeah! Dobar dan, dobrodošla, koleginice, u naš mali show, The Tatted Show. Dobrodošla. Bolje vas našla. Drago nam je da te vidimo na ovoj našoj vrućoj stolici ovde. Hvala ti što si došla. Za početak, eto, neka standardna pitanja. Reci nam nešto o sebi. Koje tatu stilove preferiraš? Gde radiš? Gde te ljudi mogu naći? I to. A uglavnom mogu da me nađu samo na Instagramu, koji uglavnom ne koristim ni za šta. Dobro. Osim da ponekad ubacim neku tetovažu koju se zove LT Feline Tattoo. Dobro. Stilovi koje radim nisam fokusirana kao samo na jedan. To smo primetili, da. Da. Volim sve, kao ako me baš pitate šta preferiram dotwork. Mm-hmm. Dobro. Ali kao otvorena sam za sve što mi deluje zanimljivo. I uglavnom to bi bilo to. Radim u istom studiju sa Keti u Beogradu. Da, jer ono kad smo pozvali, ona se stvorila, ona devojka usred posla, katastrofa, burazano. Ume ona tako da uleti, jebiga. Bukvalno ruku klijenta smo samo isekli i doveli u studiju ovde, baš bez veze. To što kažeš kao da preferiraš dotwork, to baš većina artista izbegava. Baš zato što toliko vremena treba strpljenja, tačku po tačku, tačkica. Istina. Gde nađeš to strpljenje, majke ti? Pa kao, nađem ga u svojim mentalnim problemima, zato što kao dojam kad znam nešto moram da se skoncentrišem, jer onda kao ne razmišljam ni o čemu drugom. Da, fokus na to, da. Bukvalno, zato što kao baš se kao fokusiram samo na to, još kao koristim 0.8 trojku round liner, što nikome ne znači ništa, kao osim jelte nama. 0.8, nemoj da se šališ. Takšni je 0.25, jel tako? Da. Aj, tako da baš je onako divno. Divno je. To je baš tanana igla, brati. A kad smo kod dotvorka, na primjer, nismo ugostili do sad ni jednog kolegu koji radi taj dotvork, ako se ne varam, jel tako, brati? Pa da. Uglavnom ne, brate, redak stil u Srbiji. Mene sad, na primjer, interesuje. Nisam gledao kako se to radi. Da li se radi... tehnikom, jer sam, na primjer, viđao naša koleginica iz Hrvatske koja radi u Nemačkoj, Lara Toplek,
radi otprilike te neke tačkice, da, ali sam radili smo zajedno u Freiburgu, ona tačka, baš i tačka. Da. Da li radiš onaj VIP shading? Ja radim VIP shading. Ti radiš VIP, znači ne crtaš tačkice. Zavisi. Neki delovi, kao koji trebaju da budu tamniji, tu mogu da iskoristim VIP shading, ali kao delovi koji su svetliji, ipak moraju da se tačkaju rukom, tako da. Kombinuje se. A i kakva je potražnja, pošto baš kao što je on rekao, znaš, ne viđa se to često kod nas. Baš. Preko je to ono redovno, da. Komplikovano pitanje. Mislim, sreća, kao valjda su ljudi skapirali da ja to volim da radim, pa kao ja imam klijentelu za to, ali generalno mislim da je to pre bio mnogo popularniji stil. Naprimjer, kad je Mina Pavlović počela da radi. Tad je bilo ultra popularno, mislim da sad malo manje, ali dalje postoje ljudi koji su ono opsednuti mandalama, ja sam opsednuta mandalama. Da. Mandale bi radila svaki dan, tako da... Do jaja. A kaži nam, da li radiš samo u Srbiji ili ideš možda na neka gostovanja ili si radila negde preko... Radila sam godinu i pol dana u Dubaju. Opa, bato, idemo, časti pićem posao ovog. Nisam radila ono što prvo ljudi pomislite, to virala sam. Ja sam na tetoviranje i pomislio. Da se ograničim odmah. Ne znam na što su drugi mislili, ja sam i mislio na tetoviranje. Vidi, to mi dosta interesantno zvuči. Da li bi nam, na primjer, rekla... Sad radila si u Srbiji, radila si tamo. Da. On tam da postoji neka razlika, možda ogromna. U klijentima, u potražnji. Ogromna. Ogromna. Baš mi. Pričajemo o tome malo. Da je, mislim da je ogromna razlika sticajem okolnosti. Ne zato što kao se ljudi odatle razliku nešto mnogo od nas, nego zato što mi smo baš specifično radili samo sa Kinezima. Dobro. Jer... U suštini vlasnici studija tamo su Marko Stamenković. Dobro. I, pozdrav Mare. I još Mare. Jedan, mislim, njegov prijatelj koji je Kinez. U međuvremenu su skapirali da tu postoji potražnja za tetovažama, iako je to u Dubaju, da se razumemo, apsolutno ilegalno. Ilegalno? Apsolutno. Da. Nemoj da pričaš. Kao ne postoji ni jedan mogući način da se to ono, legalizuje, zato što je protiv njihove vere. Tako, a oni su baš heavy, ono, u veri, tako dobro. Da... Ali može da se nađe rupa u zakonu. ako mi Srbi ne nađemo, ko će? Nema šanse, bukvalno nema šanse. Nemoj da pa onda je znači, bio rizik svaki dan dolaziti i klijentima i vama. Da, ali radili smo sa Kinezima, kojih u Dubaju srećom ima ono, pregršt, tako da je posla bilo baš mnogo. I u suštini kao u mojoj situaciji se mnogo razlikovalo po tome što ja ne pričam kineski, a oni ne pričaju engleski, tako da ne komuniciramo međusobno, nego imamo Džuna koji je vlasnik JLP studija, koji onda bukvalno komunicira između svih nas i moj posao je bukvalno bio da dođem, on mi kaže šta kao koju vrstu dizajna trebam da napravim, ja napravim dizajn i samo radim. Ja mislim da je to najbolje. I da, i apsolutno nemam nikakvu komunikaciju sa mušterijama i to je prelepo. Nema ni ono. Mislim, kao sad će ovo da zvuči kao prelepo, kao on neće priča sa ljudima, ali kao nekad ti pali taj deo da kao da. Ne pričaš mnogo. I nemaš ono gubljenje vremena u dopisivanju, zakazivanju. Da, apsolutno, ništa. Ti dođeš, dobar dan. Samo mi je javljeno. Nema ni dobar dan, tači. Ništa. Pa ja bih rekao da je ona godinu i po dana bila na godišnjem u Dubaju. Apsolutno. A kaži mi, da li se razlikuje potražnja što se tiče stilova u odnosu na Srbiju, recimo? Mislim da je u tom smislu prilično slično. Sad, morate da uzmete u obzir da kao Kinezi za početak ne znaju ni razliku između stilova. Naprimjer, njima je ono kao Japanese, mislim da kažem kao i razumiju šta god, njima je to kao koji fiš, kao šta god. Oni ne znaju kao koji to zapravo stil, kao ne znaju da postoje artisti koji se ono specijalizuju kao baš za jedan stil. Da. A nisu kao all-rounderi. Oni to ne znaju i onda kao samo vide nešto na internetu, i fazonu su kao, ja hoću ovo. Oni su baš u fazonu, kao, vidjela sam na internetu i kao, hoću baš to, što ih sad ti njima trebaš da objasniš da to kao ne ide baš tako, ne može.
Znaš kao morat ćemo napraviti neku izmenu, neki kompromis. Pa onda pantomime malo. Da, bukvalno. Ono, znači tu dobijem malo nervni slom, pošto jel te ide ovako u krug. Znači ja kažem Džunu, Džun kaže njima i onda to tako slijedi u krug. Ove, ali dobro, nađemo zajednički jezik nekako na kraju i onda ono skapiraju kao okej, bolje je kao da uradimo kako si ti rekla, nego kao da skinemo to sa interneta, jebam pa ono okej, cool. Dobro, znači žele da čuju. Žele. Imam jedno pitanje. A da li Kinezi, znaš kako smo mi radili kineske i japonske simbole, jel oni prave srpska ćirilična slova na sebi? Četiri jes, brate. Bilo je par situacija. Yes. Nemoj da pričaš. Yes. Šta su radili? Pozdrav za te Kineze, vrate. Vuka Karadžića, vrate. Ne, nego vole Srbiju, vole jako Srbiju. Svi Kinezi jako vole Srbiju. Dobro. I bilo je par njih koji su htjeli da urade rečenice baš na srpskom. Mm-hmm. Ćirilicom. Eventualno budu u fazonu kao naravno da hoće na engleskom i ti možda napišeš bukvalno apsolutno šta god hoćeš. Nice. Jer oni ne znaju. I onda, pošto sam kao, mislim, hoće kao da zvuči kao ja znam engleski, ali kao ne, nije to nego kao, jedina sam koja kao gramatički dobro zna engleski. I onda oni napišu one rečenice, ja sam kao, ali to ne znači ništa. Kao to apsolutno, kao ja mogu ovo uraditi, kao ovo ne znači ništa, bukvalno. To je kao kad naši ljudi rade kineska slova. Da, pa to je to. I uđeš u kinesku radnju i Kinezi crknu od smeha. Ba, da. Ono, ko zna ništa. To magrat sa sirom. A ti si kao napisao ime čerke. Znaš kao pileće nudle. Da. Super. A kaži mi sad... Sigurno da si imala godinu i po dana tamo, sigurno da je bila neka zanimljiva situacija koju bi izdvojila, koju pamtiš sad, da li je zanimljivo loša ili zanimljivo zanimljiva? Pa samo sam zapazila koliko su oni kao kulturološki razlikuju od nas. Dobro. Naprimjer, njima je normalno da ne znam ono, naruče hranu, naruče gomilu hrane i onda uđu u tu prostoriju gde se tetovira i kao čučno. I jedu, tako, jedu spoda otprilike. A gospodine, to nemaš tako. Da, ja gledam i gledam i kao, ali mi to ovdje ne radimo, kao ovdje se tetovira, kao ovo je čisto. Evo majka da ih vidi, naša majka, ono kao, bre, moga kusri se za 100 Srbina koji ti. Ne, baš je bilo kao, ne može, ili kao zapale cigaru i onda sad ti njima moraš da objasniš kao, brate, ne možeš da zapališ cigaru, kao, možeš na terasi. Ili tako, ono, uglavnom su onako malo divlji, ako to možete izraziti. Stvarno, uopšte ih nisam tako doživio. Nije ja, majke mi je. Da, nemaju, mislim, prosto nemaju te neke norme koje mi imamo, što je možda za njih normalno, a naš, ono, njima je naša kultura nenormalna, na primjer. Mm-hmm. Ne znam, verovatno, ali prosto skroz smo različiti. Da. Ili ako dođu, nema to kao da se pozdravljaju, kao ja sam taj, ne znam, da ti pruže ruku, oni su kao došao sam. Ako idu sam se upozorom kao ja došao. Ja došao, ja pošao. To se zove irski pozdrav. Kad se napiješ toliko da samo ustaneš i odeš. I odeš, znaš, da, bez pozdrava, to, bez ičega, znaš ovoga. To. Nema dalje. Nema sad kao ono što su mi kao upozorom, cmok, kao ruka. Aha, znači taj neko zbližavanje, ništa to, a? Pa dobro, mislim, to skine naša braća. Aj, mi Srbi, mi Balkanci smo onako prisniji narod. Ja nisam bio u Kini, nisam bio u Aziji, ali ovamo po Nemačkama, Austrijama, Švajcarskama, mnogo su hladniji su. Yes. Sve nacije koje sam upoznao su dosta jako, hladnije jako od nas, razumeš? Tako da je nama sve to čudno, a u stvari smo mi čudni. Meni je bilo izuzetno čudno. Ali kao ja sam bila, mislim ja i Marko smo jedini artisti iz Srbije, ostali su svi bili Rusi. Rusima je isto bilo prilično normalno zato što su i oni ono kao... Vatra krv, strastveni ljudi. Ali zapravo su jako hladni i oni... Pa je Rusi? Znaš, da, zapravo nisu kao nešto, kaže da su prisni, da sad kao... Imaju tu potrebu da kao komuniciraju kao što mi imamo ili da se druže ili ne znam ni ja. Mm-hmm. Ili makar ja nisam tako doživjela, ne znam. Kao, svi smo okej, svi pričamo, ali kao nije sad nešto kao sprdnje do jaja. Kao, pa dobro, to je zato što moraš da imaš u vidu da si ti žensko. Znaš, i to je ono što je jako zajebano u ovoj našoj industriji kada ja uvijek kažem da je neko artist. Nema tu ženski, nema muški, ali činjenica je da klijenti su drugačiji,
I, ovaj, i onda kada vide ženskog artista, odmah tu dolazi drugačije gledanje na tebe, znaš, kao, ili, ili dolazi kao, ne verujem ti, pošto si ti žensko, ili je ono, a možda bi mogu da smuvam, znaš, ili... Da li iskoristim priliku. Da, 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 znaš, i ono, to, kroz to prolaze sve, ovaj... Čekaj, ali ima to? To su mi traume, to su mi traume. Da, da, da. Znači, koliko sam ponuda za brak dobila, mogla sam ja da budem šejk do sad. Na da, da. Ovo je dobro. Vrk, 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 bravo. Ovo će da bude klip, brate. Ekstra, ekstra, ekstra. Znači, ima toga, ono... Kako ne? Kako čekaj, pričamo o Kinezima, tako? Pričamo o Kinezima... I u Srbima, i u Rusima, ne. I... Nisu, nisu stigli. Srbi nemaju mnogo da ponude, pa kao onda... Da. Ovo je dobro. Ali, ali da, Kinezi i onda, na primjer, ako, ne znam, ono, izađem negde, tipa odem do, ne znam, Dubai Mola ili tako nešto, burazeru. Ja, na primjer, ja sam otišla tamo s ubeđenjem da ću biti apsolutno nezanimljiva, zato što kao sve ono što svi mi slušamo je kao da oni vole devojke sa... ne znam, plavom kosom, mm-hmm. plavim očima, bela koža, znaš, da budu tako čiste i onda... Se pojavila ona. I onda, brate, majko mila, ono na ulici uhvati me lik za ruku i kao vuče me i kao... A ujeba. I kao, gde si pošao, prijatelj, ono, šta ti je... Kao ne bići mi žena, ajde tu, idemo malo. Da, tu smo, imam Kamilu dve, kao naša. Gde ti otac da mu dam Kamile moje se sada? Da, uzjašimo mi to odmah. Znaš kao, kako ćemo da ih preteramo do Srbije, šta ćemo da radimo u Srbiji s Kamilama, ne znam, ali kao dobro, okej. Da, da, doćemo sa kravama da ih stavimo ili se one ne trpe, bre. Znaš kao. Au, wow, baš se lepo nasmeo. Vrh, vrh. Ovo je, reci mi, pored svega ovoga, imaš li ti neki hobi, pored ovog što, što te to vjeraš ovoga? A rekla nam je da ne pitamo to. Ja sam namjerno da. A, dobro, znam e, kao, opet ponovit ću, kao ja sam neko koji ima ekstreman poremeći pažnje. Znači, ja sam, ono, od onih što kao probaće nešto svaki mjesec i onda ću da se zaludim sa tim, tipa ono, tri nedelje, i onda ću mu u fazonu... Mm. Smorilo me ovo baš. Pa dobro, a znaš od svega pomalo. Znači, a... da, ali kao moja gajba je puna nepotrebnih sranja koje sam ja nekad započela i to samo stoji tako. Ja onda gledam to i oni i ono gleda mene i to znači smo, ova veza neće funkcionisati. Neće uspeti ovo, da. Znači, a kao neću ja bacim jer kao žao mi... ko zna jednog dana možda se vratim tomu. Znaš, možda kad odem u penziju, neću još trikam, nego kao... Tako je, a penzija je blizu, jel te? Da, napraviš svoj, kupujem, prodajem. Jasno. Handmade je biga. Feline, kupujem, prodajem. Da, a dobro, kaži nam neke interesantne stvari od tih. Koji ti je najduže držao pažnje? Koji ti je držao duže od mjeseca? O majko, u nekom momentu sam kupovala lutke. I onda sam bukvalno sklapala Frankenstein lutke. Nice! dobro. Ali onda mi je palo na pamet, od toga isto mogu da napravim kao, ne znam, imamo naše izrečice kao što je, ne znam, kao glavu u oblacima, bla bla. I onda sam kupila neki fenjer, iz njega sam izvukla, jel to ovu svetiljku, mm-hmm. i nabila kao telo od lutke i iznad sam stavila kao glavu od lutke i onda sam napravila kao oblake od vate. I onda je to pisalo kao glava u oblacima i kao to mi je to bilo... Do jaja, da, to je bilo top i onda sam... Ja mislim da je ovo luda, brate. sigurno, kao ima. Koga si to znao prije, brate? Ako treba izvještaj od psihijatra, mislim da imam to u torbi. Jel sam ti rekao samo normalne, brate, kolege? Ej, nju treba uvijek imati u suvozačkom sedištu, brate, u kolima. Kad onako voziš brzo za sve pandur, kao, brate, daj im papir. Ona je kriva, evo, izvoli ga. Okay, moramo to, hitno da stignemo. Ljudi to rade, to je sasvim okay. Samo prebaci na mene. Da. Ali dobro, vidiš da ovaj, i pored svih tih hobija, nekako uspeš da napriš neko kreativno delo. Ovaj. Pa uspem, da, ali kao, ostavim ga sa strane, jer sam služen, ne znam šta radim s ovim. Da. A da li si se sada fokusirala na Srbiju ili si sada samo privremeno tu? Da li planiraš neka buduća gostovanja? Da li se vraćaš u Dubaj? U Dubaj teško. Zbog? Zašto zasitim se. Aha, dobro. Zasitim se. Mene ne drži mjesto nešto predugo. Osim, mislim, mog i Ketinog studija, jer kao to je naša beba. Uh-huh. Ja kao taj studij jako volim i to sam nekako svoje na svom i to mi sve prija. Ali ovaj, nekako moja ideja je da
U suštini sad šta god da radimo, radimo zajedno. Znači ako ja idem negdje na gostovanje, ona ide sa mnom. Ako ona negdje ide, ja idem sa njom. Pričamo o Cathy Smile, naravno, koleginici iz studija. Da, pozdrav Cathy. Ili će da bleje ili ćemo obje da radimo, apsolutno je nebitno, ali kao skapirala sam, da. Treba mi to društvo, pritom što nekako ono jedno iz drugi izlačimo taj neki kreativni moment i ono dobro se poklapamo u tom smislu, onda mi je to. Kako da kažem, yin-yang, brate. Da, bukvalno, jer nas dvije smo apsolutno suprotne. Pa vidim ti crna, ona svetla. Ti niska, ona visoka. Srce mi ide nekako. Apsolutno suprotne. I nisam to nego što ona je jako ono disciplinovana i kao, znaš ono, tad i tad idem na trening, tad i tad ću da jedem, to ću da jedem, Instagram kao ne profil. Naš kao, da, Instagram puca. Ja! Da. Pa, kažu da se suprotnosti privlače, brate. Pa da. Pa i kad je bilo ovdje, kad nam je bilo ovaj gost, baš je pričao svoj raspored i ja sam se preznio, samo se slušao, šta, ja ustanem i odem na posao, brate. imamo spojene kalendare i onda jel te jedna drugoj možemo da vidimo ko šta radi. Cathy koja opisuje sve i ja sam u fazonu, šta je s tobom? Zaista. Šta je s tobom? Razumiješ, ko šta je, bukvalno samo što ne upiše kad će da ide u WC. Ja koja sam u fazonu, ja ne znam kad radim. Da. Ne znam kad ko radim. Ja dođem u studiju, čekam klijenta, možda će bukvalno, da dođe, možda danas imam termin. Možda. Možda preventivno dođem u studiju ako danas imam termin. Preventivno, da, za svaki slučaj. Bukvalno. Do jaja. Pazi, dobro je biti organizovan, dobro je imati taj planer. Naprimjer, on i ja, evo viš, totalno suprotnost. Uklapamo se, u ovome se uklapamo, ali smo totalno suprotni u svemu, bukvalno svemu. On vodi evidenciju o svemu, ono, isto tako piše, ovog datuma to, tad to i to, pa ne znam, mjesec dva unaprijed. Ja ga pitam kad ćemo, ne znam, treba da završimo neku tetovažu na ramenu. Kad će da mi odvojiš bete termin? Aha, ti ćeš da mi dođeš, čekaj da vidim, ovdje sam na rođendanu kod tetke. Tog dana sam dogovorio ženu i decu, vodim na večeru u taj restoran. Ti možeš da mi dođeš, aha, evo, 17. januara. Može 17. Ali, čekaj, morat ću ti javiti, zato što 20. decembra ću dobijem jedan poziv i onda možda dođeš ranije, a možda kasnije. Moji ljudi će zvati tvoje ljude, nemoj da se ne učiš. Mislim, meni je to fascinantno, ja se divim tome. Ja bih mnogo voljela da sam ja taj lik. Isto. Mnogo bih voljela, ali... Pa, lakše se živi tako, znaš? Ne. Znaš ti koliko puta sam ja, tipa, znam da će se za 2-3 mjeseca desiti nešto. Evo, na primjer, ta konvencija u Rijeci o kojoj pričamo. I sad, svaka konvencija unazad, kad god sam bio na nekoj konvenciji, kolege imaju majice, dobijem majicu od jednog, drugog, petog, svi imaju stikere, svi imaju neki reklamni ugovor. Druže, nikad u životu jebeni stiker nisam imao. Možeš ti da veruješ da jebeni stiker? A zašto? Dizajnova za stikere imam milijardu. Koliko hoćeš. Da, kao, uvidi kao, ovo će da mi bude stiker pripremljen. 3 mjeseca imam do toga lagano. Pazi, umjesto... 2 dana pre. Znaš kao... Evo, tako se... Znaš koji moj je bio baner prošli put u Rijeci? Ono i sepo je kako zove, ovaj ispan erotike, evo te zalepio selotepom. Nevjerovatno, brate. Evo ti prošli put, kao štampamo neke majice i sad kao naručio sam, ne znam, 20-30 komada, eto da podelim, brate, kolegama, ovo ono. I naravno, uradio sam dizajn mjesecima ranije, razumeš? Mjesecima, sve je spremno, samo pusti jebeni mail. Ali treba pustiti. Treba spakovati taj mail, razumeš? Treba napisati jednu rečenicu i staviti slike. I to je već problem. Ma ne mogu danas, daj da gledam seriju, daj da ovo, daj da ono. 4 dana pred konvenciju pišem. Ljudi, treba mi 30 majica, ali možete... Pa ne možemo, možemo dve da završimo za to vreme. Ništa, završite mi dve, idem sa dve majice kao kao smeće, brate. I onda odem na konvenciju, imam majicu, kao ne, serija si je konačno uradio majice. Kao daj, hoću da kupim. Nisam. Uradio sam dve. Znaš kao, mogu da ti dam moju. Od toga jednu nosim. Da, to je to. Ma ne, verovatno. Ma ne, ja ovaj, na primjer, kao za razliku od drugih kao što su organizovani, je kao disciplina, znaš, oni su navikli na to, znaš, od malih nogu. Ja zato što ne vjerujem sebi, brate. Znaš, ono, i puknem. Znaš, ono, kao bipolarni poremećaj, znaš. To sam počeo da radim pre 8 godina. Pre toga je bilo
zapamtit ću ja, imam termin u 3, treba da se vidim s ovim u 6, sve to. Sedim kući, nešto se iznerviram, ako mamu, ma ko jebe ovo, sve ono, i gledam tebe. I samo mobilni zvoni. Alo, šta je? Pa gde si ti? Pa gde si ti? Pa nisam ima novo? Tu, nisam tu gde treba. Studija, brate, kog studija? Pa tvog studija. Šta bre, pa treba da se radimo. Ma ne radimo se mi, brate. I ta sera. I onda sad onako, čisto, pošto ne verujem sebi više, samo zapišem i nastavim dalje sa životom. Dobro, ne, on kao, ne mogu sere, kao, nije mi se desilo za termin nikad. Stvarno, kao, ako imam termin, zapisat ću ga i kao, znam gdje imam termin i to je to, u redu. I termin mogu da ispoštujem. Ali druge stvari. Da. Ja, na primjer, imam, ono, uglavnom sam 2 mjeseca unapred zakazan, recimo, otprilike. I sad ono kao, tetoviram danas nekoga. I taj neko je možda neko ko se već tetovirao više puta, pa me pita ono kao, ura za sutra, kao da radiš nešto zanimljivo. Nemam pojma. Pa kao, ne znam. Šta radiš sutra, kao, ko ti dolazi sutra? Nemam pojma, brate. To je jedino što imam kao na upisano, znaš, te termine, jer nije realno. Ali kao ja imam pitanje. Kao dizajn, spremate koliko predite to važno? To sve varira, brate. Ako je, na primjer, tematika neka do jaja interesantna, koja me baš privukla, desi se, pošto eto, kažem ti 2 mjeseca unapred ako sam zakazan, ti danas se javiš, dobit ćeš termin za 2 mjeseca, ako me je zainteresovalo, na primjer, to nešto tvoje, ako mi je neko ludilo, može se desiti da ti danas uradim termin. Okay. Večeras. Da. Ako nemam kao šta pametnije da radim, ako nemam seriju koju sam počeo ili šta god, ili ako mi nije došao komšo da pikamo fifu, pozdrav komšo, sednem radim dizajn. Okay. Ali isto tako može se desi da me ti pitaš 5 puta za tih 2 mjeseca, Buraz kaće dizajn, ja kažem Buraz jebi ga, gužva, haos, pakao posla, ne mogu da stignem i puštam sljedeću epizodu. I ono kao, najranije što mogu da ti kažem da ćeš dobiti dizajn je recimo 2 dana pred termin. Dođe 2 dana pred termin, on mi kaže, Buraz, pozdrav, jel gotov dizajn? Kaže, ma samo tu nešto da čačnemo, samo i to je to, čekate kad dođeš. Dizajn ni počeo, on dođe i onda ja kažem, si uradio dizajn? Ja kažem, vidi Buraz, ja sam rešio da je najbolje da ti sedneš pored mene i da ti ja to zajedno uradimo, razumem. Ali vidi, iskreno, znači ja sam počela praktiti, osim ako kao nije nešto ogromno, tipa kao ako radim ove mandale, onda su uglavnom, ne znam, kao rukavi. I onda kao rukav moraš da isplaniraš malo napred, okej. Ali sam skapirala da kao ako uradim nešto toliko unapred, onda oni to pokažu ono babi, mami, da, tati, dedi. Da. Svako ima svoje mišljenje. Istina. Onda... I na kraju završimo sa nekim kurcem koji za početak nije ni trebalo da se desi. Ali bukvalno u tom obliku. Da, bukvalno kao, ajde, kao istetovirat ćemo penis. Da. U mandali. Moj odgovor je jako kratak i ja mislim da je najbolji. Ja ne pravim skice. Ja sam freehander. Bukvalno kad sedneš, ja ti krenem crtati i to je to. Ti si lagan, da. To je najbolji. Pardon, ima tu i svojih mana, ali dobro. Meni se makar ovo pokazalo najbolje, to je da praktikujem da ono kao na dan termina dođemo ono tipa 2 sata ranije. Da, uvek. I uradit ćemo ga na licu mjesta, zašto stvarno da isto prolazim kroz tu konsultaciju tako sa tvojim babom i dedom. Tako je. Da. Kažem ti, većinu klijenata ili ti dizajnova rešim na sam dan tetoviranja. Ono, dođu, lupam u 12, 1. Da. Sednemo, popijemo kafu, aha, ti hoćeš to i to, listamo slike. Znaš koliko puta se desilo da sam izgubio masu vremena, Buraz, evo, baš, ajde, ne mora da je sad neko uticao na njih da su promenili, ali su oni u međuvremenu promenili, razumeš? I onda, brate, izgubio si, ne znam, par sati na sklapanje. A to nije malo sati, to je kao baš dosta vremena. Tako je, a pazi, ne oduzme mi vreme sklapanje dizajna, nego traženje slika. Znaš, ono kao, naći idealnu sliku, brate, pa mi ova mi se ne sviđa zbog ovoga, pa ova zbog onoga, razumeš? Da. Znači, to može da se oduži na 2, 3, 4 sata, jebi ga. Zato i mi imamo ovaj show, da možemo da obrazujemo ljude koji gledaju, da ne postoji ona stvar koja je kao, šta je to tebi 5 minuta? Ne, mi slom dobijem, brate. Brate, ja moram da nacrtam to, razumiješ, moram da sednem. Još ja ne znam na iPadu da radim. Mislim, ni nemam iPad.
Znaš, ovaj... Molim! Molim! Ja sve papiri ovoga... Da li si ti uopšte tatu artist? Majke mi! O čemu pričamo ovde? Čime se ti baviš? Da, o čemu pričamo ovde? Se ti, kako ja ti držim vodiš? Ovaj podcast sad. Bukvalno. Od danas. Preuzimam, od danas brade. Pa nadalje. Da, da, gotovo. Završi. Da, ma ne. Stara škola, papir i olovka i jo, sad se pripremamo. Ali, brate, respekt, iskreno, jer ko od nas to radi, viš? Svi imamo iPad. Pa, vidjet ćemo. Ovaj, e, sad se pripremamo, na primjer, za konvenciju. Ovaj, i krenuo sam da radim neke male fleševe, znaš. Treba se da mi viješ kantu, brate. Puna zgužvanih papira, brate. Znaš, ono kao, napravim jednu liniju u imestu da je obrišem, je kao, ne, brate, ne, idemo dalje. E, znaš, pazi, samo... klik, onaj plus new layer. Da, da. New layer. Da. Učiš liniju, zadržiš, ispravi. Da. Cool, nema muke. Ja, da, znam. Nema muke. A, znam, probao sam i... Tanka linija, debela linija. Sve. Jako je dobro ocrtiti na tome kad si mamuran. Znaš, kad se ruka ovako i onda samo kao, klik, ravna linija, wow, idemo dalje. Iznenađuješ sam sebe. Bro. Majke mi je, da, kao kakav sam mortis, brate. Najbolji. Ajde, sad to mašini sam uradi. Lagano, kako da ne. Ovaj, pa ništa, ajde, kako se ove za kraj, da li možeš da nam kažeš po tvojom mišljenju, iz tvojeg ugla, dobro. Dobru i lošu stranu ove industrije. A dobru to važi isto i za neku poruku za klijente i kako se ove, sve to. Možda i poruka za neke mlade šta? Artiste. Ono što sam ja, na primjer, kao čemu sam razmišljala i to sam razmišljala juče, je koliko ljudi imaju nekako iskrivljenu sliku kao o tatu artistima generalno. Izvalila sam da kao ljudi koji dolaze u studiju nekako kao da dolaze u grču, jer nekako misle da su kao tatu artisti sad, ne znam, nekako kao gospoda, mi smo sad kao nešto, kao iznad svih. Pijem se dignuti malim prstom. Da, mi smo sad jako smo bitni, jako smo ja sam fazonu, brate, ja sam ono najnebitniji lik na planeti Zemlji koji samo tetovira, bukvalno. Ja se samo time bavim. Da. Kao priča sa mnom normalno. I onda, pošto ja prosto prema svima imam taj pristup ono kao prijateljski i kao normalno pričam, onda se oni opustuju kao jebote, kao vi ste ljudi od krvi i mesa. I ja kao, da, brate, kao, no šta si mislim? Da. Gde dolaziš? Često se dešava to, da. To je meni, ono, baš mi onako trnu oko što generalno ljudi imaju skrivljenu sliku o nama, zapravo smo svi ono kao, kad počneš da pričaš sa bilo kim od nas, skapiraš da smo zapravo kao skoro. Postalo je vidi, ono, nekad sam se kao mlađi divio sam se nekim muzičarima, kao neko ko se tripovao da će biti rap star, to je bio moj prvi, ono, prva želja, to je bio moj plan da ću ja time kao da se bavim u životu, razumeš, da budem reper, rap zvezda, no. Razumeš. I radio sam, repovao sam, jedno 10 godina, ima tu nekih pesama, spotova, nebitno. Da. Link je ovde dole. Da. To nije od mojih spotova. Jackie, ja ne znam sad šta sam počeo pričati. Gde si htio da se baviš? Da, kako si se divio nekim muzičarima. Da, to ćemo i seći. divio sam se tim nekim reperima domaćim, tipa, ne znam, VIP, struka, da. Tako ta ekipa, razumeš? Gde, na primjer, sad na Instagramu te ljude prati po, ne znam, 10-15 hiljada ljudi, razumeš? I sad ti, brate, ono kao, ja sam njih gledao, brate, kao bogove. Da sam u tom trenutku, u to vreme, da sam sad sreo nekog na ulici, ja bi bio... Rexona ikad, kao vam! Rexona, jebo, daš kao struka, jebo, mora se slikam, čoveče, šta? I sad onda kontaš, brate, da naše kolege imaju po... 20, 30, 50 hiljada ljudi koji ih prati, mi smo sad kao celebrity, nas ljudi prepoznaju na ulici. Ovo je postao posao koji je, znaš, kao ušao, brate, u taj skup tih nekih kao poznatih ličnosti, glumci, pevači, sportisti, tatu artisti, znaš, kao prepoznatljivi smo na ulici, znaš. Da. I onda ljudi kad ti dođu kao, ja ne mogu da verujem, znaš, kao je moguće ovo, znaš, kao buraz, lagano, brate, ono, opuže, ili mi se izvinjavaju šta god da kažu, i ja kažem nešto kao, izvini, kažem, buraz, opušteno, šta ti je? Da. Pritom, ja sam neko ko, ono, na svom Instagramu kao koji je poslovni, kao Feline Tattoo, tu imam 1800 nešto pratilaca. Ja nemam mnogo.
Na mom privatnom imam oko 3.500. Znači ja ono apsolutno nisam ništa u poređenju s vama, ono nikakav influencer, ništa, nebitan lik. Brate, ja imam 3.500. Znači što se ne posvećuješ tome. Bukvalno, da, jer nikad mi nije bilo bitno. Ali znaš kao izađem na ulicu i onda ima ljudi koji bih uzmano, jao kao ti si Tamara. Ja. Možemo se slikamo, ja sam onda fazonu, jel mogu ja se slikam s tobom, kao naš, bukvalno se zbunim, kao ne znam šta treba da radim, kao zašto je došlo do ovoga? To što si ti počeo da pričaš, zato kažu kao nemoj nikad upoznati svoje idole. Zašto shvatiti da su i oni od krvi i mesa kao i ti, i onda će ta slika da se sjebe i onda će ta motivacija da nestane. Dešavalo mi se. Znaš, ono, ja isto kao obožavam ovog kad sam upoznao, kao a ti si običan lik, ne, i onda izgubim tu motivaciju ali da budem kao ono, znaš. Ali mene je to ono utešilo, jer na primjer meni kad su rekli kao pošto sam se vratila ovde tipa na 20-ak dana, treba da se vratim opet za Dubaj i kao kažu mi doći će Denja Kovljev. Ja kao, što ću ja običan kmet da radim s Denja Kovljevom, znaš? Radim s Denom Jakovljevom, kao što ću da radim, ono, razumiješ, se ubijem. Ja dođem tamo, lik, najupušteniji lik na svijetu. I kao priča sa mnom, ja sam znam, a, kao, dobro, kao, cool. Kulu smo, sve u redu, znaš, mogu da radim. Koji smo dobro, dobro. Okay. Znači što, dečko je svestan šta je, da. Ko je šta je, svestan je svog kvaliteta i nema potreba da se tripuje, brate, da. Više da je neko mudo. Mm. Znaš, prizemljiš se, buraz, skontaš, ok, ja sam kvalitetan tatu artist. Da. Ok, prepoznaju me ljudi na ulici, ne moram, brate, sad to da... Imam osjećaj da ti ljudi koji to pokazuju, da su ljudi koji su tek... počeli da doživljavaju to, da ih prepoznaju ljudi. Slagao bi kad bi rekao da nisam bio takav. Postojao je period kad se osetio taj neki skok u kvalitetu i samim tim prepoznavanje. Mislim da si baš ti bila na toj tatu konvenciji čuvene 2017. Yes. U Beogradu. Yes. Nije Mixer Hall, ne, Dorčel Plac. Bravo, Dorčel Plac, tad sam te i upoznao. Buraz, uzao sam nagradu za Black and Grey, za Best of Saturday, Best of sve sam uzao. I onda, znaš, ono kao došla, ne znam, neka televizija, od svih artista snimaju mene, došla neke novine, mislim da je Blitz bio, snimaju mene, reportaža. I ti si, brate, kao neko koji je iz Kladova, da se razumemo, došao u Beograd, osvojio sve živo, svi na tebi, ono kao ti si sad neko mudo. I imao sam, znači kažem iskreno, imao sam taj period kad sam počeo da se osjećam kao da sam neki faktor, mudo. I onda, brate, vremenom, znaš, ono kao, prođeš, brate, tu bolest, neki ne pregrme to nikad. I onda je upozno mene, pa sam ga, aj, spusti se dole, neko je digura. I onda dariš mu čušku. Pazi, bitno je tad, u tim trenucima, imati ljude koji su bili uz tebe, koji su ti nešto, da li su to... bliski prijatelji, da li je to muž, žena, verenik, drug, šta god, koji ti je blizak i koji je tu od ranije, znači ne od doba kad si ti postao nekom udon, da bude tu i da ti kaže, Buraz, vidi. Smir se. Obuzdaj strasti, počeo si, brate, da radiš stvari koje ti ne priliče, koje nisi ti, nemoj, nema potrebe. To je istina. Znaš, ja sam imao takvi ljudi pored sebe i mislim da su dosta uticali na to i mislim da sam se onako dosta sredio što se toga tiče. To je dobra stvar. Ali onda eto ti još jedna stvar koju smo skapirali u Dubaju, da ovi Kinezi apsolutno ne znaju kao ko je top one naš ono world tattoo artist, nemaju pojma, niti ih zanima. Da, da. Oni ne znaju ništa o tome. Oni samo došli po tetovažu. Sad ti možda kažeš ja sam ono ne znam. Kogod da si, razumiješ, Samohin. Oni su uzmano kao cool. Da, cool, kao ona je Tamara. Super. Upoznali ovaj... su. Znaš, apsolutno ne znaju. I onda skapiraš koliko je, brate, nebitno. Je. Zato smo mi ovde da ih upoznamo sa time. A da li sad možda nam kaže dobru i lošu stranu ovog našeg posla? Da, to je što se meni tiče bila loša. Dobra strana je, mislim, ono što će vjerojatno i svako da kaže, to je što možeš da putuješ i da radiš. God. I to je to je ono što je baš valim. To jeste dobra stvar, da. Bukvalno poneseš mašinicu sa sobom, znači naše znanje je u rukama, ne zavisimo sad od ne znam čega. Da. Tako da to jeste dobra stvar. A šta bi izdvojila kao lošu stvar?
kao lošu stvar. Da, kao nešto što ti se ne sviđa u ovome čime se bavimo. Ništa, kažem, osim toga što nas loše ono percipiraju, mislim, ne znam iz kog razloga, kao stvarno mi nikad ništa nije zasmetalo da kažem ono, da me dovede do toga, da fazono ono, ću prestane se bavim ovim. Baš do jaja, ništa da... Pa ima još vremena da se razočaraš, Biće. Ali nisam imala nikakve loše ono susrete sa ljudima, neka loša iskustva ili tako nešto. Kao, ti si da. Super. Ja si... tri puta godišnje hoću da batalim sve ovo i da spobnu na planinu. Da odem na plažu i prodajem banane na tezgi, brate. Dobro, za kraj, još jedno pitanje, možda je pomenuo, malo prije možda nije, ili sam ja pomenuo. Savet za neke mlađe kolege, mlađe naraštaje, ljude koji bi se bavili tetoviranjem, pa nešto što bi ti izdvojila kao neki početni savet, brate, za sve njih? Moj savet je da za početak ne kupuju odmah tatu opremu, nego da se bave higijenom. Mm-hmm. Zato što sam skapirala da većina generalno artista koji se čak i malo duže bave time, ne znaju ono kako se adekvatno istina. Sklapa, rasklapa, šta je uopšte kontaminacija, ono, unakrasna kontaminacija, njime to ništa nije jasno. Znaš, ono, golom rukom pipa sve to, ne zaštiti mašinicu kako treba, ne zaštite kabel, što je meni ono kao... Evo, ja vidim malo pre tvoja koleginica bez klip zaštite, kod kabla. Znači, ono, nisam velika, mora da se prekrstim. Ja sam se naježio. Ja kad smanjujem sam joj procenat. Smanjujem procenat. Pazi, ona nije očekivala, mi smo nju na blef pozvali, to jest nismo to pozvali nju. Dok niko ne gleda, pa kao može tako ona mufta. Da. Viš, ovo je jako dobar savjet. Znači, treba prvo da se obrazuješ u vezi higijene i onda razmišljaj o koži i to sve. Zato što je najbitnije u stvari da nekom ne napraviš neku boleštinu. Sranje te to važno će da se popravi, tako je. Eventualno će da se skine, ali ako neko preneseš, brate, neku boleštinu, to je već da, jedna stvar. Da, slažem se. Tako da, fokus na higijenu. Bravo. Tako je, brate. Onda na tetoviranje. Bravo, bravo. E, pa drugarice, Feline Tattoo Tamara. Hvala ti puno na gostovanju, hvala ti što si odvojila vreme da malo pročaskaš s nama ovde, na ovoj vrućoj stolici. To bi bilo to. Još jednom hvala ti na svemu. Hvala vama. I srećan put nazad. A sam se lepo nasmeo, brate. Volim kad ovako dođe neki kolega. Kako ono je pomenula kako ona ne zna kako će pred kamerama trt mrto, ono ona pokidala, brate, crko sam od smeha. E, a i to je fazon isto, mislim, što moraju ljudi znaju, i ti si je upoznao pre, ja nemam pojma ko je ona. Znači, ja se prvi put sad vidio, prvi put sam je upoznao i čak sam imao malo tremu kao šta da pričam s njom. I na kraju kad smo samo krenuli, brate, ovo smenje i sve, znači, super, obožavam ovakve ljude, brate. Vrh. Uvijek je dobrodošla nazad. A znaš ti koga ja još obožavam, brate? O, mislim da znam koga obožavaš. Ako je sad gospodar Segwaya. Jau, brate, pa morao sam malo da mazim te fore od tebe, jer mi ga učimo od najboljeg, šta ti kažem. Da li je to onaj gospodin koji ima najbolje emala igle, ketriđe? Daj! On je gospodin koji ima najbolju potrošnu opremu. Daj! Da li pričamo o... Tako opremame! Ma neverovatno, evo te, kad god čujem to ime, znači koliko sam puta ovo pomenuo, dosadio sam i vrapcima na grani, ali stvarno nekako kad čujem to ime, sama reč, to jest dve reči, Tatko Opremović. Znaš, pazi, znaš ono kao, u svakom sportu uvek postoji, brate, kao neko ko je dobar ili najbolji u tom dobu, pa sljedeće doba nosi nekog drugog najboljeg, razumeš? Dobro. Ali kad kažeš Michael Jordan... Saša Đorđević. Ne, Michael Jordan. Tu se završava svaka priča. Bukvalno jedan jedini. A. Kad bi razmišljao, kad bi sad ti bio Bog, recimo, i da si stvarao najbolje košarkaša svih vremena, koji će biti Amerikanac, kako bi ga nazvao? Michael Jordan. Da li možeš da smisliš bolje ime i prezime za nekog ko će biti najbolji svih vremena? Isto tako Tatko Opremović. Tako kad je Bog napravio je čokoladnu fontanu i gledao kao, brate, Tatko Opremović. Tatko Opremović, tako ću nazvati, brate. Da, bukvalno, kraj priče, bre. Ej, mislim, nemamo šta da pričamo o tatku, imate njegov sajt, svako zna za njega, ko ne zna, žao mi te, ispravi grešku. Tačnije, ne znam da li još imaju sajt je u izradi,
ali ima naravno, društvene mreže. Instagram profil, Facebook profil, čovjek je toliko ažuran da ne biste vjerovali, ono, bukvalno nemam reči za tog čovjeka. I ako nemate, reči ili ako imate reči, udarite like, share, subscribe, udarite ono malo zvonce za notifikaciju, ostavite komentar dole, bio dobar ili loš, koga boli kurac, vama je to 2 sekunde, a nama puno znači. Nama puno znači. Da, tako je. Kolega, svaka čast, ti ovo, ti uvek to izvedeš, brate, na maksimalno profesionalnom nivou, ja bukvalno nemam reči. Ja jedino mogu tebi, brate, da se zahvalim na još jednoj uspešnoj epizodi. Također, vate moj. Hvala kolega, hvala vama na gledanju još jedne epizode vašeg omiljenog tatu podcasta The Tete Show-a. Vidimo se kroz 2 nedelje sa nekim novim gostom na ovoj našoj vrućoj storici. Puno sreće, zdravlja vama i vašima. Doviđenja, prijatno. Thank you.